Draga dragom šapnula, sinoć sam usnula, ratnik neki veliki, prstaš barjak vijori. Zastava je vatrena, iz borbe doneta, okrete se kameni, tvoj me pogled skameni. Ustaj, dragi, vreme je, Srbija te sad zove. Ja ću kuću čuvati, ti se nemoj plašiti. Tvoje reči ljubavi tinjaju i u meni. Idem, draga, ne brini, Srbiju ću braniti. Decu našu čuvani, istinu i prenesi, život neću žaliti, Srbiju ću spasiti. Novo vreme dolazi, vreme prave ljubavi. Ustali su svi Srbi, daju život Srbiji. Snive seljak govori, Srbiju ću hraniti, a i radnik prozbori, okove ću razbiti. Srpska vojska govori, Sveti Savo pomozi, Sveti Srbi sa Savom, molitvu su vazneli. Pomozi nam, Bože ti, udaj život Srbiji, grehove nam oprosti i spasenje podari. Sa njim ili na njemu i po Božjem zakonu, i ja idem u borbu za Srbiju voljenu. Samo sloga spašava, ali spremnost čelična, otadžbina Srbija, porodica velika. Pokreni se, Srbine, za život Srbije, celo srpstvo diglo se za život Srbije. Pokreni se, Srbine, za život Srbije, celo srpstvo diglo se za život Srbije. Celo srpstvo diglo se za život Srbije. Braćo! Silna je vojska na Kosovu. Svi mi da se u so pretvorimo. Ne bi Turkom ručak osolili. Braćo, Pazar da se gruda ne brani, samo zato što je zlotvora mnogo. Boj ne bije svijetlo oružje, već boj bije srce u junaka. Ne dajmo da našom zemljom gazi tuđinska noga. Rođeni moji, nema među nama onoga ko ne bi radije oro i kopo, ko pastirsku frulicu ne bi radije slušao, jeo svadbanski kupus ili opasivo svoju. Nema! Ali kad se oblak tuđinski nadvije na srpski krov, svi se mi opašemo i namažemo opanke. Svi! Poljubi mladu, blagoslovi decu, prekrsti čedu u kolevci, pa u boj! Silna je kletva našega čestitoga kneza. Ko ne došao u boj na Kosovo, od ruke mu ništa ne rodilo. Rđom kapo, dok mu je koljena. Teško ono,
na čiju se glavu sruči prezir roda rođenoga, predaga i potomstva. Od toga gore kazne nema. Rođeni moji, braćo moja, vojnici, junaci, vaši životi više ne postoje. Vrhovna komanda izbrisala je naš puk iz brojnog stanja. Niko se od nas više neće vratiti. Mnoga će majka obući crninu. Mnogo će udovica rasplesti kosu. Mnogo se stara izrecti lica. Ali pobjeda će biti naša. Zato što je pravda na našoj strani. Bog je na našoj strani. Naš narod je uz nas. Nepobediva je ona vojska koja u sebi ima svoj narod. Iznikla iz naroda. Sinovi moji, sokolovi moji, ne budite srca udovička, no budite srca junačkoga. Nema toga što se ne može priložiti na oltar otadžbine. Nema cene kad je obraz i čast otadžbine u pitanju. Rođeni moji, ako neko hoće da nam odžake pogasi, otme grobove i prevrne kolevke, za njega nema milosti. Jel tako? Tako je! Ne čujem, jel tako? Tako je! Jel tako? Tako je! Prema neprijatelju budite nemilosrdni, prema zarobljeniku milostivi. Važnije je čojstvo od junaštva. Hoće našu zemlju. Dobit će kurac. Tvornovati zabreko. Kurac će da dobiju. Svakome kome je do srpske zemlje. Dobit će je. Puna usta. Rođeni moji, pred nama je neizvesnost, neprijatelj, glad, smrt. Ali čas konačne pobjede je blizu. Mi svoje ne damo. Tuđe nam ne treba. Ništa nije draže od Srbije. Jel tako, braćo moja? Tako je! Jel tako, rođeni moji? Tako je! Jel tako, sokolovi moji? Tako je! Jel tako, Srbi? Tako je! Zato napred, u slavu, za kralja, za otadžbinu, za pravoslavlje, za slatko pravoslavlje, za krš časni i slobodu zlatnu, u boj, u slobodu, u smrt! Tiho spuštala se letnja noć na Cer, na tu gordu planinu. Čak i divlja zver gubila je smer zbog čudnog straha da će smeta četama što kreću se bez daha. Drini, Savi, svuda gde je plač, tamo hita britak srpski mač. Samo laki bat, niko nikog zvat te noći neće, dok se vojska propulancima i brdima kreće. Sred tog mraka preko obronaka svakog srce mori, svakom vatra u grudima gori, da se odmah bori. U toj zemlji gunja, opanka, gde su zore večno crvene, nikad boj ne spi. A kad žito zri, tada bez prestanka svud se čuje pesma Danka, pesma od Uranka. Život svoj
Po